Najprometnije Niške ulice, Voždova i generala Milojka Lešanina sutra će na 4 sata biti pretvorena u pešačku zonu, a povodom Svetskog dana bez automobila 20. septembra i završetka manifestacije Evropska nedelja mobilnosti. Događaj ima za cilj da afirmiše biciklizam i ukaže na prednosti alternativnih prevoznih sredstava u očuvanju životne sredine. Cilj ove godine jeste promovisanje održive mobilnosti, dakle sa motom ovogodišnje kampanje Naš ulice, naš izbor, sa posebnim akcentom, dakle, na promociju biciklizma. I mi smo sutra pozvali da negde 300-350 sportista aktivnih budu prisutni, znači bit će sa nama fudbaleri, košarkaši, odbojkaši, bit će tu mnogo borilačkih veština, bit će predstavnici dečijeg centra i naravno najmlađi pčelica koji će svojim igraonicom izvoditi deo programa. Defile će biti organizovan od Trga kralja Milana, gde je i centralna gradska manifestacija obeležavanja nedelje mobilnosti, pa do Brzog broda, znači od Voždove preko ulice Cara Konstantina, biciklisti će se kretati u policijskoj pratnji. U centralnoj ulici, na potezu od ureda do Narodnog pozorišta, biće organizovan različiti sportski sadržaj, prezentacije borilačkih veština i šahovske simultanke, dan bez automobila i dan pešaka, vozača rolera, skateboardova, trotineta, biciklista i svih onih koji ne zagađuju životnu sredinu i ne prave buku u svom gradu.